Jagodići i dinosaurusi. Neko je ugasio svetlo. Možemo da se igramo žmurke. Ovo je pećina. Tu su nekada živjeli naši preci. Hej! Mi smo Jagodići! A gde su igrački i televizor? Pećina je stara nekoliko miliona godina. U to vreme nisu postojale igračke i televizor, ali su postojali dinosaurusi, najstarija živa bića na zemlji. Aha, a mogu li ja da držim baklju? Vatra nije za malu decu. Da nastavimo. Ova veličanstvena bića nisu izdržala nagle promjene vremena, pa su počela polako da izumiru. A što pričamo o njima kada više ne postoje? I što nosimo ova smiješna odela? Sine, ti baš voliš da me prekidaš. Ova odela nosimo da bismo se uživjeli u atmosferu, jer su se naši preci tako oblačili. Šta je to, tata? Ne znam, ali šta god da je, ne dam više ništa da me prekida. Jesi li ti siguran da su dinosaurusi nestali? Naravno, postoje dokazi za to. Bez brige, mama, to je samo promaja. Da sam gladan! Uzet ćemo sladoled čim tata završi. Ovo je čuveni brachiosaurus. Pogledajte samo kako je... Tata, želim nošu! Oh, hoću li ja ikada završiti priču o dinosaurusima? A da jednostavno kažeš zašto smo došli čak u praistoriju. Zato što je izašao naš sladoled u novom pakovanju. Sa sličicama dinosaurusa, kao i album. A kad uključim aplikaciju na telefonu i primaknem sličicu, dešava se pravo čudo. Wow, izgleda moćno. Vas dvojica, ne bih da vam kvarim igru, ali vrijeme je da izađemo iz pećine. Dugo smo se zadržali. Više bih volao da vidim prave dinosauruse. Znam, ali to je nemoguće. Šta? Je, ti si najbolji tata na svetu. Oh, ovo je nemoguće. Baš ću u nesvest. Kakva čudna stvorenja. A tek odeća, ko ste vi? Mi smo Jagodići. Imamo svoj sladoled. Moj tata kaže da ste vi nestali i da više ne postojite. To znači da ste oživjeli. A jel nećete opet da nestanete? Ne zbunjuj naše nove prijatelje. Baš je sladak. A imamo i nova odela. Mislim, stara su, ali su nova. Ne znam kako da vam objasnim. Naši preci su se tako oblačili. A vi ne nosite odela, ni cipele. A zimi? Jao, divan je. Možemo da ga usvojimo. Moram da idem kući. Hoću svima da kažem da sam video prave dinosauruse. I da sam pričao sa njima. Au, koliko jaje. Mrda se. A šta je unutra? Hoću da vidim. Možda je neko iznenađenje. Zašto sve male bebe plaču? Ja nisam plakao. Dobro se sećam. Pa, dragi roditelji, čestitamo. Želimo vam još puno jaja. Ovaj, dece da vas slušaju, da budu dobri đaci. Tata, mislim da dinosaurusi ne idu u školu. Vrtić, sve jedno. Pa ne idu ni u vrtić. Mislim da moramo da krenemo. Već počinješ da pričaš. Pa šta sam sad loše rekao? Srećno, dinosaurusi! Hej, a ko će da nam veruje da smo videli dinosauruse? Da, mogli smo da se slikamo sa njima. Ja vam verujem. Jako duhovito, tata.